uši delo Božje zbog jela, jer je sve čisto, nebo je zlo za čoveka, koji je za spodnicanje, dobro je li jesti mesa, i ne biti vina, i ne činiti ono, na šta se brat tvoj spotiče, ili se pažnjava i sam za sebe pred Bogom važenja neko ne osuđuje sebe za ono što nađe za dobro. A koji sumnja osuđenje, ako jede, jede čini po meni. A sve što mi odvede grehe, a ono mene koji vas može uzavisati, Amen.